čas. Dole kad dođemo, vidiš dole kad dođeš. Moraš sjest dole, ajde. Samo hodaj napravo, ajde. Da. Dobro, pusti ga ovdje. Samo ti hodaj napravo, mi ćemo još malo. Si spreman? Moramo. 3, 4, krećemo. Evo sad malo pa počinjemo kočiti. Sve okej? A? Sve kako je super. Sad ćemo se mi ovako malo vidi. Moraš ruke pustiti dole. Sad ćete ja ovako malo zvući gore. Sad moraš hodat, je tako? Odlično, hodaj. Još. Odlično.